Će vam se suditi van zemlje. Porodica će moći da vas posećuje svakog dana. Kao i često ranije, ovog puta pričaš bez veze. Aj zdravo. 30. marta rezidenta. Možete da me tužite, ja imam ceo SUP i ceo SPS sa sobom, a možete da mi pošaljete... Mama je streljana septembra 1944. u Jajincima. Moje slušanje, sve manje ih je u kući. U rezidenciji nas nekoliko, Slavica Đukić, Nemetimo potpuno drugačijim tu sad situacijama i vašim ličnim slobodi, gde se... Ajde, hoću, nema frke, ajde, ajde. Govorivši o zapravo slobi i miri, uspeli smo da frejmujemo čitav jedan problem naš deset naših generacija odrastanja, rođenja i starenja kao iz posledice 90. godina koje smo doživjeli ili u kojima smo nastali. Muž iz šume, moj otac, Moma Marković, on se složio. Nevenčani muž je rekao da i gotove... On to drama kapšenja je bio reminiscencija da dođe ranije u toj istoj rezidenciji gde ste dođe. To nam je bio jako interesantan ugao, zato što nam je ukazivao na suštinu vladarskog autizma i autoritarizma koji je gotovo u melodramskom ključu, u ključu ogromne intimne ljubavi između vladarskog para, zapravo zagospodario političkom situacijom. I to prelivanje melodrame, u stvari u političku, ne smijem da kažem satiru, u političku tragediju, to je ono što je za nas pozorišno interesantno. Ali meni su i ovi moji veliki. Nemoj tajka da se ljutiš, ljudi su bilo me to. A ja još petoro klinaca slušam. Čekaj bre, odgovori mi na pitanje. Oni su rekli da će večeras biti gotovo. Pa dobro, neka i tako bi bilo kod mene neka. Taj period 90. godine koji mi sada igramo je prepun emocija. Nažalost, više onih ružnih nego lepih. Ovde, to je pet ljudi u radiju čulo i svi mi pričaju. A koliko vam je ostao dužno? Ali te kasnije, kako sam sazrevala, onda su počele stvari da mi se otvaraju i onda shvatala u stvari da je jedan taj period mene ostavio bez krova nad glavom, da me ostavio bez prijatelja, da me ostavio bez nekih mojih, tada sam imala jako velika maštanja u tom periodu svog života i sve je to negde uništeno. Čekaj samo da ti objasnim o čemu se radi. Nemoj da mi objašnjaš, molim te. Nadam se da ćemo uspeti da ovu predstavu, odnosno da ispričamo priču o 90-im, jer ovo je priča u stvari o 90-im i onome šta su te 90-te donele, šta oduzele nama kao ljudima koji smo u tom, dakle moje generacije konkretno, koji je u tom trenutku živjela. Pred vrata tatinog kabineta sa pištoljem u rukama. Šta radiš, Marija? Čuvam tatu. Odatle u neko doba. Šic, odres. Sljedeći. Dana 28. na vidu da je zbog slobu u zatvoru.